Sastanak ćemo odmah održati. Sjedi, Gubice. Umirite se, drugovi. Otvoren sastanak povodom slučaja, povodom izdaje dvojice dugova, koji zbog jednog konja izdadoše našu borbu od A do Z i uprljaše vodu sa čistog izvora. Mi smo drugovi ginuli za ideale, a grbežnici i egoisti koji žderu i otimaju za sebe i zadaju nam udarac i ranu u grudi. Neka odlaze od nas! Ne mogu s nama slabići, nedugovi, jer mi mrtvi želimo toplote drugarske i sunca i sve ostalo, čisto, nedosjetljivo, izvana i iznutra. Vidio sam ih, smiju mi se, odvojiše se, napustiše nas, odoše u zavjetrinu. Saputnici borbe, tako je vide. Da, tako je vide. Tako znajte, neka idu odavde rami. Da, vide, da. Tako je vide. A mi ćemo plamenom, drugarski u borbu,